Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal, ja sam Radoslav i u ovom video klipu vidjet ćete zašto nismo završili sami žetvu pšenice i uljane repice. Vidite da Mire ovdje namješta ovu remenicu. Imali smo jedan jako ozbiljan kvar koji nismo mogli da rešimo 2 dana i pošto se repice već počelo otvarati, pretilo je neka vetrina i bila je mogućnost da počnu da ispadaju iz mahuna zrna. Mi smo morali to da uradimo, ja sam našao ljude koji će da mi odrade, a radi se o kvaru. Osnovni kvar je bio na ovoj osovini, kao što vidite. Znači ovdje ovaj deo sa navojem se bio zalomio i nije mogao kombajn više da funkcioniše, zato što nije moglo da se našpanuju ove dve remenice. Evo možete vidjeti kako izgleda to što je otpalo. U pitanju su ove dve velike matice koje služe kao kontra matica da se ne odvrće dalje ova platna i taj dalje deo, a vidite ovdje kako je otpalo sa osovine. Znači osovina je pukla u delu gdje je bila istanjena radi navoja i vidite ovdje kako ovaj deo je svetliji. Znači taj deo je svetliji, to je friško otpalo, ovo gdje je zarđalo je bilo odavno načeto. Definitivno nismo imali sreće, ali dobro što nam je potrefilo predzadnji dan žetve. Na početku hteo bih da se zahvalim naravno svim gledaocima i pratiocima mog kanala, posebno članovima kanala, i hoću da najavim da će uskoro biti napravljena jedna nagradna igra. Još ću da vidim, verovatno ću sad možda čak i u ovom videu ili u nekom od narednih videa postaviti anketu da vidimo na koji ćemo način to da organizujemo. Razmišljam da nagradim samo članove mog kanala, pošto imam tu i neke zaradice od njih, nisu to neke pare. Uglavnom je to stavljeno da bi YouTube algoritam malo se odobrovoljio, ali od toga nešto imam i ja neke vajde, tako da eto, čisto želim da to vam vratim kroz nešto drugo. Tako da sam razmišljao, imam tu neku u ponudi demo navigaciju koja je bila svega 2-3 dana na Pumi, pa bih je podelio svojim najvernijim tim, kako da kažem, gledaocima i članovima, a razmišljam se i stavit ću tu anketu da vidimo da li možda bi mogli i drugi gledaoci da učestvuju u tome, da bi bilo zanimljivo da napravimo kao neku nagradnu igru izvlačenje, da bi bila nešto, nemam pojma, tipa navigacija za 5 ili 10 evra, samo naravno ovi bi imali više tih brojeva, veću mogućnost da ih se izvuče, znači članovi, ali to ću, vidjet ćete to u anketi, to sam teo da najavim, a da vam objasnim zašto nije više ovo detaljnije snimano što se tiče tog kvara. I jesena sam imao jedan kvar, verovatno ću vam i o tome objasniti dalje u videu, kada nisam isto snimao, zato što tu vlada jedno posebno raspoloženje, posebna psihoza i ja pravo da vam kažem i zaboravim da snimam to uopšte. Verovatno bi neki ljudi to iskoristili da tu nešto, da prikažu te loše situacije, zato što to gledaoce još više privlači, međutim meni ne bude ni do čega, ni do snimanja, posebno kad se kombajn pokvari i onda ja potpuno drugačije funkcionišem. A inače, kad smo ovo popravljali, radili smo 2-3 večeri i 2-3 dana jako rano ujutru kada je bilo dosta mračno, ne postoje uslovi tu za neko dobro snimanje, tako da to mi je bilo, imao sam 2 razloga da ne snimam, pa ćete dalje vidjeti u videu kako je to izgledalo i šta sam snimio i objašnjenje šta se tu sve dešavalo. Uglavnom, uživajte. Koje? Mi sad koristimo situaciju, pa smo, kad smo već raskupusali pola kombajna, pregledamo da li ima još nekih sitnica koje mogu da se urade, da se promenu, i rešili smo čak i da uradimo i servis, iako nije vreme po satima, znači ima nekih 200 radnih sati. Evo vidite, Mika je odvrnuo filter goriva, to smo sad zamenili, zamenit ćemo ulje i našli smo tu još 5-6 nekih sitnica koje ćemo također uraditi. Kao što sam rekao, da bismo izvukli tu osovinu, morali smo poskidamo i sa leve i sa desne strane sve ove remenice, morali smo ovaj elevator neovršene mase da raskačimo, tako da je bilo jako nezgodno, nepristupačno. Nismo mogli da priđemo ovdje sa radavcigerom da bismo to skidali i nažalost nisam vam to snimio, verovatno bi vam bilo interesantno jer tu je bilo baš zgoda i nezgoda, međutim stvarno to nisam mogao da uradim jer je bilo, nisam uopšte ni razmišljao o snimanju, zato što je bila, kako kažem, krizna situacija. Pronašli smo još nekoliko problema
koje smo također rešili u hodu da popravimo, da bismo bili spremni za dalji deo sezone, ili kako da kažemo, ove godine kada bude posle se radili kukuruz i suncokret, nadamo se da neće biti problema. Kaiš ovaj također smo vidjeli da je u izuzetno lošem stanju, on je pogon, šta on poganja? On Odbojni biter. Odbojnog bitera. Evo vidite kakav je kaiš, ispucao je jako, u lošem je stanju, evo u ovom delu je najlošiji, vidite. E sad, verovatno on još išao neko vreme, možda i 200-300 sati, ali smo rešili da ga zamenimo i također vidjeli smo da je ovaj loš kaiš, znači ovaj što je pogon vršalice štalije, njega ćemo isto da zamenimo. Ne bi ja. Zašto ne bi? Fale parčići. Viš kakav je loš. Pa ovdje samo na jednom mjestu ovo malo. I gore na jednom, ima na 100 mjesta, evo tamo puko, proseka se izme. Mislim, kad već imamo taj kaiš. Jesi mi našao ove... Šta? Za bunker? Šafiće. Daj jednu 13 da probam da će ići. To će Rajko tražiti. Koja? Uglavnom, hoću da vam objasnim ovo zašto pravimo ovu anketu i šta se sve dešava. Znači, napravit ću tokom ove jeseni dve neke nagradne igre, kako da kažem. Jedna će biti ovo vezana za glasanje u ovoj anketi. Vaši glasovi će odlučiti da li će svi imati pravo da učestvuju u dobitku ove navigacije za 5 evra ili 10 evra, ajde da kažem, nije bitno, ili će ona biti podeljena samo članovima mog kanala, znači izvući ćemo jednog člana koji će dobiti navigaciju, a ono što se tiče druge neke nagrade, to će biti definitivno samo za članove i to će biti samo za članove nivo suncokret i kukuruz. Oni će prvo morati da se izjasne da li žele da učestvuju u tome i biće moći će da odaberu da li žele jedan dan da budu moji gosti ovde u žetvi suncokreta ili kukuruza, da je sve, ceo dan imaju kod mene sve besplatno, ceo tretman i učestvovat će u videu, ili žele, ako ne žele to, mogu da požele da se kod njih, ukoliko postoji mogućnost, snimi neki video o njima, o njihovom domaćinstvu. Tako da će i to oni odlučiti kada bude izvučena ta osoba, naravno ko želi uopšte da učestvuje u tome. Eto, to sam hteo da vas obavestim i to vam je što se tiče ove ankete i ove dve predstojeće nagradne igre. Evo, vratili smo remenice, stavili smo ovaj novi kaiš. Evo vidite zbog čega nema uglavnom snimanje. Pogledajte kakve su mi ruke prljave i ne mogu, ja sam planirao da snimam, ali pošto ima dosta stvari što Tesla iskoče, ne znam, onda moram ja da uradim. Tako da, eto, to je problem. Pauza. Evo, tu si najbolji na pauzi. Ja? Pa da. Ej, najgore kad čovjek u matori pa izveće skroz. Najbolji si na pauzi. Jel? Ali ćemo mi doručkovati nešto. Zato si ti nervozan. Hoćemo još ovo spojiti pa onda napraviti pauzu. Šta spojiti? Pa staviti drugu maticu i staviti remenicu i zdravo. A onda treba odmah i kaiš staviti s njom zajedno. To će biti teško prevući ga, a? Mora pre nje. Da. Znači sad treba zameniti ovaj četvorožilni kaiš glavni. Eto i on je neki 9 sezona trajao, zadovoljan sam. Ako ovaj zamenski bi trajao 8, bilo bi odlično. Evo neko zove, mora da se javim. Jeftiniji od Gebija. Jeftiniji od Gebija. I ti kamera ta. Ajde gaz. Jeftiniji od Gebija. Od velike. Gebi 1080, 20 kila, ovaj 1020. Evo vidite, ovo je sad pauza za doručak i tu se onda priča o raznim temama, o svinjama, o gebiju, o koncentratu, a evo vidite Mire što ima ovu Šarma glavu. šarma, vidite. Evo vidite sad na zemlji evo ove stare kaiševe, pošto oni nisu skroz popucali, Mire, mi ćemo njih ipak sačuvati, jel tako? Oni mogu, za ne daj Bože, da posluže, oštećeni jesu. Evo vidite sad ovdje recimo fale parčadi. Išli bi oni, Mire kaže čak da misli da bi još 2 sezone taljigali, međutim
kada već imamo, jedan smo imali, jedan smo kupili, rešili smo da promenimo. Mire, on voli da je to sve cakum pakum. I sad ćemo te kaiše ovdje naravno sloniti da ne idemo preko njih i nastavljamo dalje montažu ove remenice. Rekao sam vam, malo mi je problem da vam snimam zato što su mi prljave ruke. El Pizzico. Završna faza sklapanja. Evo ti. Ovo ti. Tu će, kao što sam i pretpostavio, najgore je oko ovog elevatora. To je najpipavije, najteže je namestiti, vratiti sve na svoje mesto. Sad moram proći opet s one strane. Uglavnom, ide polako i ja mislim da ćemo za jedno pola sata sve sklopiti, završiti i onda nam ostaje da uradimo servis, znači da zamenimo ulje na kombajnu i filtere i spremni smo za nastavak sezone. Uglavnom, Mire nešto traži, ponovo je izgubio šafiće. Nisam ja Sad ću mu ja naći, evo ja izgubio opet. Ja sam sve ostavljao u... Onaj šapić što si igrao s tim što je bio na stolu. S kombajnom sam pri kraju, ostalo su još ovi neki limovi da se vrate, da se proveri ovo grlo i da uradimo servis, a u međuvremenu Mire nastavlja, pošto on opravlja sve redom, evo sad je Trta svratio, pokvarila mu se kosačica, evo otišao je ležaj, to će Mire čas u pauzi da zameni. Niko, uzmi nekog vozi ovdje. Kako se ono zvalo, Mire, što su nekad prodavali oni? Jel ide? Ono za one stare dreševe i ono da bolje lepi onaj. Daj mi čekić. Mire, kako se to zvalo? Kalafona. Kalafon, to. Evo, otišao je ležaj skroz. Dobro je, nije oštetio ništa s ovim. Pa dobro što sjebu kardan. To kardan malo sjebu. Pa to je treći za mjesec dana, majku mu jebem. Trta je nervozan. Opet je bolji od Milenka, to opet je Milenko je šinu. Uglavnom, poenta cijele ove priče i ovih dešavanja je da smo morali da kupimo ovu osovinu, bio bi ozbiljan problem i kao što sam naslov kaže, totalno bi nam propala cijela sezona. Cena osovine je oko 600.000 dinara i čeka se najmanje 7 dana da se dobije. Verovatno postoji mogućnost da se tako nešto i napravi ovdje, ali je to jako ozbiljan poduhvat. Ta osovina samo ima 50-60 kila. Nekoliko ima tih, kako da kažem, prečnika, tako da je verovatno komplikovano je napraviti i okaliti. Mi smo u suštini imali sreće, zato što je se zalomila na mestu gdje je mogla da se reparira. Zahvaljujem ovim putem majstoru Nikoli Marjanoviću iz Inđije koji nam je ovo na brzinu popravio, svaka mu čast, hvala mu. On je urezao navoj, napravio je sa obe strane navoj koji se zavrnuo u osovinu i gdje smo mogli ponovo ove matice da zavrnemo i normalno je kombajn funkcionisao. Posle toga smo još dosta radili, gledali ste snimke i zašanje. Uglavnom, uz one remenje koje je otišlo, ta popravka bi otišla na skoro 1.000.000 dinara i to bi bilo onda definitivno propala sezona. Sada ćete vidjeti šta se jesenas dešavalo isto 3 dana pred kraj žetve kukuruza. Tu smo imali isto jedan strašno ozbiljan kvar, pa ćete vidjeti kako je i to moglo da se ono završi finansijski prilično tragično. Međutim, i dalje me prati moja srećna zvezda. Tu bih se zahvalio majstoru iz Trstenika koji nam je to isto popravio za male pare, a inače samo ovaj hidromotor koji ćete sada vidjeti košta, u nabavci je bio u punoj cijeni 7.700 € plus PDV u Agroglobu, a isto smo to rešili sa nekom reparacijom. Ja sam kasnije uspeo da nađem tu mnogo povoljnije taj motor kada se naruči ranije, kada se čeka malo za njegovu proizvodnju, tako da eto čisto imam sad to u rezervi,
ali uglavnom, eto sad ste tu vidjeli šta se sve izdešavalo, pa to je otprilike poenta ovog videa, kao što sam rekao, kvarovi koji mogu za tren da upropasti celu sezonu. Nadam se da vam je bilo zanimljivo ovo da vidite šta se dešavalo, konačno sam vam to razjasnio, znači nije mi bila poenta u sezoni tu nešto da prikazujem te kvarove, mislim, prikazao bi da sam mogao da snimam, ali definitivno sam bio sav pod nekim stresom, tako da nisam se ni setio, pravo da vam kažem, ikakvog snimanja. Uglavnom vidjeli ste kako je to izgledalo, vidjeli ste šta je poenta, vidjeli ste da se iskupe mašine kvare, sve ima svoj rok, sve se pohaba. To su oni troškovi koje ljudi ne shvataju kada ja navedem u mojim kalkulacijama i nadam se da će iz ovoga nešto ipak naučiti. Još jednom hvala na gledanju videa, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, ukoliko ste u mogućnosti postanite član, posebno zbog ovih pogodnosti novih koje će sada biti aktivirane. Vidimo se u sljedećem videu, pozdrav!